dame i gospodo odbornici, poštovana predsjednice. Ja ne bih pitanje nego bih prokomentarisala odgovor na moje odborničko pitanje od prošle sedmice. Pa ovako, ja po ovom odgovoru moj meštani počinu samo što me gaze po tepe. Ne bih me iznenadilo sljedeći put da kažu da je postavljen tepe. Dobila sam neki odgovor, doduše, jako nejasan, protokopiramo, ali snaći ću se nekako. Jedan račun, 27.2.2013. godine, MC Pop Brus. Gde piše da je tu pročišćavan neki kanali, put i šta li znam, koliko ja znam, a znam dosta. Pročišćen je jedan propust, veoma mali, to su potočići seoski, možda imao triput sa ovom opatom, kako se već zove, ja se ne razumem u te mašine, nekako mi matematika bolje ide. Pa ne znam koliko je to, račun je 77.000. Iz drugog maka je bio, mate meni je radio ništa, tu je neki stotinak metara sa nekim kamenjem, nas u toj grupi su ovdje traktori, on je samo pošao sa tim sa tom opatom. Zadržao se negde krajem aprila i početkom maja aranđeva, ti znaš kad je to bilo kad ste onaj vidnjak kopali gore i one bazene. Ali, što je veoma bitno, račun koji sam ja ovdje dobila od 335.000 plus PDV 402.696, neka firma Agro Gorko Brus. Odgovorno tvrdim da ovi radovi nisu izvedeni. Odgovorno. Imam za to i svedoke i tražim, ako treba pismeno da donesem, da se obrazuje komisija stručnjaka koji će to da vide. Ponavljam, odgovorno tvrdim, imam svedoke za to da nikada ova firma ove radove nije izvela na putu kočne grašnice. Pitam rukovodstvo da li će da pričuti na sve ovo. Ako prečući rukovodstvo, ja li ću se dođu. Ako treba pismeno da podnesem da se vodi komisija, ja ovdje imam neke potpise, ne mogu da nagađam čiji su, rekla bi da su Ratković, pa ovdje Dragomir Đorđević, ovaj četvrti, ne znam, ko je ovdje pisan, zašto, ne znam. Znači, 335 plus 59, 402 hiljada. Hvala vam. Da vas informišem po zahtevu od prošle skupštine, dva zahteva Ministarstva unutrašnjih poslova su otišla za ispitivanje, znači ono što se pokrenulo ovde, u delu rada u Košinama i drugi u delu rada u mesnoj zajednici Žunje. E onda se desilo pa su tile prijave još za neke i mesne zajednici, neka druga trošenja, sve to budete sigurni, znači do sledeće skupštine biće pokrenuto s moje strane.